Jel to vaše muško? Muško. A i vidi se. Po čemu se vidi? A koje vam je to po redu? Prvo. Prvo, pa muško. Nit plače, nit kenka, a ima i muricu. Vrlo si diskretan. I da čutiš. Vašoj ženi kapa dole, dok ja jedno, ona troje, a iz tih smo godina. Nije troje, drugarice, no da izvineš su tri. Šta tri? Tri sestre. Pa šta? Ko da žensko dete nije dete, umjesto se radujete, vi grdite ovde jadnu ženu. Zapravo sam se radovao. Ono nije baš da sam skakao do plafona, ali sam se obradovao koliko sam mogao. Preko druge sam prešao. Ko da ništa nije bilo, jednu ružnu riječ ti nije sam rekao. E, pa si sad navalio da nadoknadiš. Sad ne mogu više, dosta mi je. Pa i meni je dosta, osjećam da mi raste pritisak. I meni? Ja sam imao nizak, a sad hoće šlog da me strefi. Na ultrazvuku rekli bit će muško. Čak smo mu ime dali, po djedu Vasiliju. I šta sad? Pa je to tolika drama. Višu dramu drugarice ni čekom nije izmislio ono što su tri sestre. Pa i na lutriji svaka treća dobija, ovo niđe nema! Ne mi da vičeš, čoveče, izgubit ću mleko zbog tebe. Nerviranja. Šta će njemu mlijeko, jadna? Pršu te mu daj, kož da glođe odmah! Možeš ti da se smiriš ili ću ja da pozovem sestru? Mogu. Hajde ga malo. Šta mi je? Malo, da me želja mine. Svašta. Svoj nisi ni pogledala, tuđe otimaš i minaš. Ti prestani, ti si svoje rekla. Molim. Vidi ga kako je glava u klem pao. Čisto ko i ja. Ista moja glava juši. Ko da mi je neko očekao. Pazi da bi mi ispustio. Pa šta i ako ga ispustim? Šta ćemo biti? Muškarčina je to ja da mođu načina. To sam vas da želio. Urođen na tato.